Moja žena po nekim standardima je čak i visoka. Ona da živi u Koreji... Bila bi visoka žena. A bila bi iznad proseka, ne bila što mnogo visoka. Pa to je visoka ako si iznad proseka. I evo sad u ovom kadru, ona deluje više od mene, ali istina je... Ja imam jako malu ženu. Nisam ja mala žena, ja sam veliki čovjek. Ali kako kažu, mala žena od velike slađa. Tako mala je. Žena u srce pogađa. Tako je. Mala žena... Lijepa kao slika. Mala žena, ljubav velika. Tijelo malo, a ljubav velika. Yeah. Želi smo pokažemo kako izgleda Gocin život, tj. Kako izgleda njen život iz njene perspektive kad imaš Gina pored sebe. Snimali smo već klip iz moje perspektive i vrijeme je da Goca pokaže svoj život. Fore što je Goca većinu života nije ni bila niska dok se nije ono... Smola samo. Da, znači dok nisam došla u tvoj, kao u tvoje okruženje, niko mi nikad nije govorio sam niska. Bukvalno ono šta, 160 sam. 162. Bez patika, s patikama sam jedan 165. A realno, 165, kako to može biti nisko, brate? Pogle ovo, šta je ovo? I ja kad nekad doću da izađem u klub, kad obučem štikle, ovo je tako, ok, se nazbrgu. Ali želimo da imamo život iz njene perspektive i zato nam treba specijalna kamera. Komšija nam je pozajmio kameru i danas snimamo Gocinu perspektivu sa 360 kamerom. O, jako sam uzbuđen. Če izgledati ružno onako? Pa ti si uvek lijepa. Pa da, onako bit ću tu kamera, bit ću weird. A Keroj kad imaju besnade to, onda oni misle kao da mogu sve da ubiju. A, kaj ćeš besnade, pitaš, znači, Gocan stalno me pita fiktivna pitanja da će ubit njen Ker ili neće. Veterinar si. Neće te ubit Ker, volite, brate. Dobro, ali deo si čopora. Ali Keroj koji dobije besnade, onda oni misle da mogu sve da ubiju, i onda ubijaju. Goco, mani me, ko će koga ubiju. Ti si veterinar. Nisam veterinar, ja sam veterinarski tehničar. Pa to je isto. Nije je to. Ni blizu isto. To je to, ajde učio si u Kerojima. Neš nekako veza ka ovaj... Aj ovako uraju. Izlećeš kao handsome Squidward. Kažem, ja kad sam... Stavit ću kačket. Jesi ti imao kačket? Ne, možeš kačket, ono te otpadne. Ugasili smo. Samo bitno je da si ti osjećaš kamfalo, ti neće otpasti to. Aj, neće. Goce, ogledam snimak i predivno izgledaš. To sam ja. Užas, brate, neću tako da snimam. Predivno izgleda. Neću tako da snimam. I da jesi ženstvena i prelepa devojka. Neću to da radim. Čekaj, sad ću ja smisliti nešto, nemoj odustajati. Let's pee, he? Let's pee. Aj se slavim, trudim. Tako bre, idemo. Nemo ga dodati mu. Kakav je osjećaj. A ja sad otvorim to. Ali kako ja sad bilo šta da dohvatim, znaš? Ako nešto povučem, ispašće, znaš, ne smijem. Samo, brate, mislim, samo uzmeš ovako i dohvatiš. Nemoj smarati. Samo dohvatiš, ne. Tebi bi bilo bolje da mi pomažeš. A ne pomažeš mi nikad. I malo je oprne, ovo nećemo to snimati. Onda, rerna, ako otvorim je, nego ne vidim šta je tu šta se peče, nego moram da izvučem i da vidim. Ako šta se peče, zato sam se i opekla, evo. Evo ovdje se nešto, sprema se nešto. Visoki ljudi vide svima vrh frižidera i visoki ljudi osuđuju ljude koji imaju prlje frižidere. Oc! Džubre, jedno pa ja to uvek brišem. Nisi vidjela ovaj deo. Pa ne mogu da vidim, kako ja mogu da vidim taj deo? Prlje mi. Još u mene što u kući, možda još da te nervira. Osim mene. E da, ti me nerviraš i dalje. Znači ovo je sad moj ormar i kada otvorim, sad ovo sve je složeno lijepo. Kad stavljam tvoje dukseve, ne mogu stavim. Ovo isto me nervira. Ovo nikad ne mogu stavim. A ono tamo gore da ne pominjem, razumiješ? To je sve tako razmišljeno. Ne razumijem što samo ovako uzmeš odavde. To je tako... A! To tako izgleda loše, zašto to gornju policu ti sređuješ i pola kakva je. A! Ja, Dario, ne mogu iš u životu da živim, moram dojem. Teško biti nizak, a? Teško biti nizak, Kriti se, ili tako da je teško biti nizak? Nema nizak kameru, kriti. Nema nizak kameru, kriti se. Lekko pomisliš, volao bi da sam više. Ne, zato što ja viš mogu stanem na ovaj krevet, lijepo. Ajde, ovo su neke stvari koje te nerviraju unutra. Če da imamo što, kako je napolju. Ajme. Tako je grit. Da jedem ovaj sandvič zato što, evo, tresen sam gledala. Koliko si gladna? Pa nisi jela ništa od jutra. Nisam jela ništa od jutra, sad je 2 sata. 2 i 5. Moram da jedem, jako mi je loš. Mislila sam da ću pastu nesest. Ja ću da se strpim do kiflica. Ne mogu, brate. Je li dobar sandvič? Dobar. Mogu jedan zalog da probam? Ne možem.
Moja si neka, bro. To je najbolji deo. Pa što si mi dao taj si deo? Uzeo. Mogla sam dati čošak. Ja sam profesionalni suvozač. Jes. Pa nema, gledajte, imaš bolje suvozač od mene, ja sve radim. Dobar sandvič. Dobar sandvič, samo gušim se, trebam gode. A ima iz lapelog soka. Ili ima? Oj, jo, di iz lapel, bog te, svež. Ima spice. Ko je on, brate? Hvala, zamisli da imaš profesionalnog suvozač koji ima 2 metra, ako mora da udara nogama ovdje. I šta fali suvozaču od 2 metra? Šta, ne možeš dovatiš? Da. Šta je tu ilegalno? Jel ti udobno, a? Nije. Pa zna da ti nije udobno. Teško mi šofer kao malo. Teško. Znači, šta je ovo, brat? Ju, šta ako zgazim nekog? Ti pa, šiće zatvor. Ja? Pa da. Što? Ti si mi rekao da vozi. Zašto sam pustio malu ženu da vozi, pa ja idem u zatvor? Da. Nisi se vezala. Dani, pomozi mi. Pa možeš ti pomjera glavu, to šta... Pomozi mi! Šta da radim? Veži me. Sad ću ti pokažem kako se parkiram. Evo, prošli se parkiram. Ne, mora neko kao jače, malo komplikovanije, razumeš? Hoćeš ići u Rickards? Hoću. Nemoj zazati. Evo, ovo ću se parkirat, sad da vidiš. Aj, joj. Aj, joj, nikad nisam parkirala da mi je Rickards s lijeve strane, uvijek da mi je s desne. Kako se... To ima veze s koje strane? Pa, zato što ja ne znam strane svijeta. Na bankinu. Ne, nisam dobro, moram ponu. Aj, sam malo. Ne. Pa ne... Stani, znam, ne brini se ti, znam ja. A ja ću seći kada montaš. Nemoj ti pomagati. Dobro, ajde. Nemoj ti pomagati, ja ću sama. Ništa ne vidim, ništa ne kontam što radim. Nemoj udariti čovjeka. Neću udariti. Opa! O, Dario, ne mogu da izađu. O, jedva. Update sa autom, šta mu sad ne volim? Ovo, treba piše Mercedes, razumeš. To mu ne volim. E, iako sam mala, uvijek sam bila dobra u košarci. Iako sam velik. Uvijek sam bio loš. A sam uvijek bio velik, pa sam bio dovoljno dobar. A moram bliže. Možeš da se zategnem ko ćeš? Ne. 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 Nešto li blokirati? Nešto li lavi? Ne. Ja sam Magzi Bogues. Možda ko ja je bio visok. Bio jako dobar igrač. U NBA. Ja sam Bogues Bogues. To ću i ja da budem. I ja sam Alan Iverson. O! Promošio se! A, ne! Ja sam Alan Iverson, pusti me! Puštam te. Pusti me, nemoj me blokirati. Neću. Ne. Mislim da pogledam. Kako? Ne. Ništa kupi čovjeku novu kameru. Znači to nam 600 evra, brate. Što smo snimali ovaj klip s tuđom kameru? Niko mi se ne reš, nedostupni ljudi, šta se deša, nekada kupi. Molimo, pokušajte kasnije. Hvala. Dremel 3000-15 mašin. Jesi zvao neki servis možda? Ko nema servis, ne postoji servis za 360 kameru u Srbiji. Korisnik trenutno nije dostupan. Set za čišćenje i poliranje, a ne mogu danas da prevozim nikako. Dobrodošli u perspektivu čoveka od 2 metra koji je izgrebao kameru od komšije koja je malo skupa i gotovo nemoguće se popraviti, ali će on ipak pokušao da popravi. Perspektiva lika koji žuri jer se zatvara prodavnica da kupi mašinu za poliranje. Malo je nervozan i boji se će se slupat s kolima. Zašto je nervozan? Vozi perspektiva od čovjeka koji vozi u Beogradu, gdje je jako velika gužva u ovo vrijeme. I mora da vrati kameru komši jer on ide na more i treba da snima s ovom kamerom za 2 dana. To jest za 1 dan. Znači sutra moram da mu vratim kameru. Perspektiva lika koji ne zna da će stići to da uradi. Perspektiva lika koji treba da se izvine svom komši, koji zna koliko je loše kad nekom pozajmiš opremu i taj neko ti pokvari opremu. Od 2 metra perspektiva. Znači...
Mislim, ja sam kriv, stavio sam go ovo cijelo, ona nijema iskustva s kamerama i šta je, ona je samo devojka igrala košarku i nije obraćala pažnju i otišla kamera. Dobre vesti su da perspektiva lika, lik se dobro osjećao. Mislim, problemi se stalno dešavaju i ono, ovo su materijalne stvari, nebitne su totalno, ko šiša kameru. Meni najviše krivo to što sam ja, neko je meni nešto dao, ja sam njega zeznuo, razumeš? To mi je, nije ni do para, ni do svega, nego... što imam magarac. To je jedina mana ove kamere, inače obožavam ovu kameru, ali to je jedina mana. Perspektiva lika koji treba da prestane da govori perspektiva lika i da ide da kupi nastavak za poliranje stakla. Čovječ, mislio sam prvi put u Borči. Volio bi da je neki lepši povod, ali... Joj, oni rade samo internet prodaju, znači spaja se kuku konj. Ali bar sam uspio da kupim moje nastavke, mašinicu nemaju. Evo, to im je firma, ovaj parking. Ova njiva neka. Najgore što je sad otrka sa vremenom, bukvalno otišao sam u pogrešnu prodavnicu koja nije ni prodavnica, koja je njiva i online prodaja. Ne bi trebalo da sam sad promašio, ovo mi je sad posljednja šansa. Ako ovi imaju sve što mi je potrebno za poliranje objektiva, spašen sam. Ako oni nemaju, nećemo pričati o toj opciji. Ne postoji plan B, ne postoji opcija da oni nemaju tu mašinicu i te nastavke i sve te ostale zezancije. Al' sam ga parkirao, brat. Dobre vesti su da sam kupio i mašinicu i nastavke za poliranje. Sad mi samo još fali ta pasta za poliranje. Loše vesti su što je ovo već prešlo preko 10.000 dinara. Spucao sam 8.000 i 2.500. Malo preko 10.000. I sad još 10.000 kad se spucam s nekim tu u ovoj gužvi. Kad će prestati da dolaze ovaj auto, će prestati kad, čoveče. Iju, šta sam sad uradio, brat? Biće ljudi daily upload, biće klipova, ovo su za vas samo dobre vesti. Što meni loše u životu ide, tako kad se dešavaju neki finansijski problemi, to će vam bolje da bude, to će biti bolji klipova, više klipova. Molim, fali vam balkanske misterije. Idemo, weekly upload balkanskih misterija, plus daily upload. Šta vam još fali? 24 sata bez hrane. Dobro, pojel sam jedan zalogaj od goce, to priznajem. Znači, u zadnjih 22 sata sam pojel jedan zalogaj sandviča. Znači, izazov, šta snijemo? 24 sata bez hrane. Koji hoćete još izazov? Ne znam, da li ste mi je. Tako se osjećam iznutra, čisto da znate. Najgore je što ja sad kupujem mašinu, kupujem nastavke. Ja ću ovo jednom da koristim i to je to. Sad ću uzeti ovu mašinu ime da ispoliram ceo svoj auto, ne znam što da radim više. Ima uslužno da radim poliranje. Nisam baš 100% uspeo, nisam uspeo da nađem to sredstvo baš kao iz upustva na internetu, ali ovo je jedino koje sam uspeo da nađem. Za poliranje stakla. Strah me zato što moguće je da će se razbiti staklo od objektiva ako se pregreje tokom poliranja, možda da pukne staklo. Ali pre nego što bilo što uradim moram da jem. Znači, toliko sam gladan. Oh, kakve su kiflice. Oj, znači ovo ne ide u stomak, ovo ide u dušu. Aj sad vam pokažem koji smo zločin počinjeli. Delovaće da nije strašno, znači to na sredini. Znači nije velika ugrebotina. Jedva se vidi, jedva. Senzor od te kamere je dosta mali, a kamera snima 360. I na ta mala ugrebotina će u suštini biti ono dobar deo ekrana. Možda se toliko nije vidjelo na ovom snimku, dan što sam snimao, ali kad god ima puno sunca, ta ogrebotina ono presijava se i bukvalno upropasti ti snimak. Vi vidite tu ogrebotinu, znači to nije. Znači, boga mi, ima je. I još plus ovo na ćoškovima, što sam ogrebao kameru. Aj, to kao nije toliko velik problem, ali opet, on čovjek već ima dugo ovu kameru i baš je čuvao i eto, ja sam je uništio prvi. Ovako izgleda ovaj objektiv, ali pogledajte drugu stranu. Da, zaštitio sam ga sa trakom. I sad mi ostaje samo taj centar. Pivo vi, došao si kod ludog zubara. Jemo što sam ja već uspeo. Je li ovo moguće, bret? Je li ovo moguće, bret, da je ovako brzo gotovo već? Ja mislim da sam ja već uspeo, čovječ. Moram pogledam ovaj YouTube, upustio još jednom. Ja nemoj verujem, ja mislim da sam uspeo. Daj tvoj telefon, svijete s blicem god. A, ima je. Ali dobro, dosta se sklonila. Au. B,
Bojim se da je ovo dublje ogrebotina. Da nije površno. Se neće dusati, pokušavat ću još. Ovaj lik ne upustio, rekao treba biti strpljiv. Ja bi sad ovo glancao satima, ali međutim priča se još više komplikuje time što mi dolaze brati Snajka iz Holandije. Mislim sad dolaze iz Turske, ali su inače iz Holandije. I idem po njih na aerodrom. Kad će ovo glancati, nemam pojma, ali sutra moram da vratim kameru komši i ne mogu je vratiti sa ogrebotinom. Nikako. Postoji i dalje, ali misliš da možemo da uklonimo skroz? Ja mislim da bi moglo. Ovo je staklo, ne? Ujma i jako malo. Sad smanjio se, ja tripujem. Smanjilo se. Možda smo samo zarotirali pa mi drugačije izglasalo. Mislim da se smanjilo. Evo ga, 9:15 je već. Potrošio sam sigurno 4 sata na kameru. Sad je vrijeme da testiramo da vidimo da li je izgrebano ili ne. Da vidimo footage. Gledamo test, ubijamo se i ne možemo da skontavamo da li smo uspjeli ili ne. Ali problem je zašto je dosta mračno, ova kamera baš nije najbolja po mraku za snimanje. Moramo sačekamo sutra po danu da probamo snimati. I onda ćemo znati 100% da smo uspjeli ili ne. Gledamo sa blicem, onako kad baš gledamo, vidi se ogrebotina. Znači nismo uspjeli skroz da ih istrpijamo. Sutra ćemo da imamo da se vidi na suncu nešto i da probamo još da išmirglamo. Moram malo da budem tiši zato što brati i Snajka još uvijek spavaju. Evo rano jutro upravo sam završio montažu. Shvatio sam da nažalost kamera ne može da se popravi. Jednostavno puklo je staklo i ne može da se išmirgla. Iako pukotina nije velika, opet se primećuje. Bukvalno sada moram da idem da vratim kameru komši i nemam pojma kako će to da prođe. Ako gledate ovaj klip i osjećate se malo loše, fazonu ste, ali da nekako kako mogu da ti pomognem. Postoji način. Ovo je nešto sam planirao već duže vrijeme. Moj komšija je baš cool lik, je već bio brdo klipova i stalno se družimo kad god imamo vremena. Ono što vi ne znate jeste da komšija ima svoj YouTube kanal. Ja sam planirao da ga iznenadim, da napravim jednu priču gdje bi ja predstavio njega i njegov kanal, jer fora je njemu fali možda 1000 pregleda da dobije verifikaciju od strane YouTube-a. Naravno imao sam mnogo bolji plan za video od ovog, ali sada je možda bolji timing. Ako hoćete da mi pomognete malo, čisto da ublažimo bol koji sam naneo komši, pogledajte ovaj video koji sam snimio sa njim na njegovom kanalu. Usput bacite subscribe, a ja sada idem da snimam njegovu reakciju na to što sam mu skršio kameru od 600 eura. Poželite mi sreću.